Kažu da je najtalentovaniji balkanski političar posle Mila Đukanovića, makar je to bio imidž koji ga je dugo pratio. Sa mnom je čuveni Čeda. Čedo, dobrodošao u Bure Barut. Zdravo, hvala na pozivu. Kažu, rekao si jedan put da ta djeluje mi ta mitska rečenica da su ti ruke prljave, a da ti je savjest čista. Šta znači to? Pa ja mislim da je to konkretno. Jedino ispravno što mogu za sebe da kažem. To je Rade Konstantinović razumeo. On je tad Latinki Perović rekao, kaže, Sartre bi bio srećen da ovo može da čuje većina. Je to razumjelo na neki svoj način. Šta znači? To znači da ne možete ući u politiku u Srbiji, tu se Crna Gora, pa i čitav prostor bivše Jugoslavije ne razlikuje previše. Svi smo na istim šinama, u istim cipelama. Ne možete ući i menjati ono što je loše, a izbeći sve kontraverze koje vas zbog tog posla prate, ali... Pogotovo u tako prljavom vremenu. Da. Stvari, ili prljavije vrijeme danas ili tada? Danas možda više smrdi. Jer se ta štroka nikad nije očistila, ostali smo negdje dalje onako i krvavi i prljavi od baruta i pogani od svega onog što smo izgovorili i morali da čujemo. A do neke katarze ili novog početka zapravo i nismo stigli. Zbog toga su sve naše borbe uvek onako, uvek imaju isti kraj. Ne znaš da li si pobedio ili izgubio. Mnogo je važnije ko je izgubio. Izgubila je sekularna, evropska, građanska Crna Gora. Crna Gora koja ne zavisi od političkih frakcija iz regiona, iz Rusije, iz drugih centara moći koja ne odlučuje u svojoj zemlji. Ma samo na prvi pogled. Samo na prvi pogled. Šta misliš da se desilo u Crnoj Gori? Pa ima tu svega. Ima svega. Ima i... mnogi su tražili šansu u toj pogrešnoj crnogorskoj tranziciji. Ja mislim da moj prijatelj Milo nikad sebe nije doživljavao i smatrao večitim vladarom Crne Gore. I sam je toliko puta pokušao da transformiše taj politički život na takav način da na njegovo mesto stane neko ko ne bi bio samo statista, već lider koji je sposoban da nastavi u Crnoj Gori da radi ono što je on radio godinama i decenijama. I u tom smislu, uprkos toj usiljenoj euforiji dela crnogorskog društva, vrlo brzo će zapravo postati jasno koliko je on bio u pravu kada je udario temelje vaše države i društva i definisao orijentaciju, a ona je takva da će još dugo biti sporna, ali u tom usporavanju oni koji u Milu traže odgovor na svu svoju nesreću ili nezadovoljstvo, bit će razočarani tim ishodom. Mislim da je to već sada jasno dok slušaju novog predsjednika koji potvrđuje te fundamentalne političke odluke koje Đukanović donosi, zbog kojih je bio toliko osporavan. A tu mislim na evropsku orijentaciju, članstvo u NATO-u, odnos prema regionu, Kosovu, Srbiji, Rusiji. Čedo, ti si simbol jednog vremena kao političar, kao jedna atipična politička figura, superstar jednog vremena, mogu slobodno reći, čovjek koji je
na jedan potpuno nevjerovatan filmski način prošao kroz neke istorijske trenutke, koji se prošetao u jednom, za jednog političara, potpuno nekonvencionalnom pristupu, načinu. Prošlo 30 godina. Da li, bez lažne skromnosti, te molim da odgovoriš na ovo pitanje, da li sebe vidiš kao istorijsku ličnost? Ne. Nikad to nisam u sebi mislio, nikad se nisam tako osjećao. A ako me pitaš kako sam se osjećao, tako sa pritom nekad razvojam, kažem kako sam talentovan da u svakom trenutku budem na pogrešnom mestu za sebe. To da. Za mene je moj profesor, Nebojša Pajkić, a u tome se sa njim slagao Žika Pavlović, oni su govorili da sam ja najintrovertniji student kog su ikada u životu sreli. Ja sam uglavnom gledao filmove, čutao, bio u nekoj svoji priči, oni nisu mogli da veruju kad su me videli na platovu ispred Filozofskog fakulteta, kako govorim, dok desetine hiljada ljudi to slušaju. To je zanimljivo, ljudi ne znaju, zapravo možda su zaboravili ili nikad nisu ni znali, da si ti zapravo moj kolega, ti si dramaturg, ti si završio dramaturgiju. Jest. Ja sam posle gimnazije upisao ekonomski fakultet i to tako što sam otišao na prijemni sa minimalnih 16 bodova iz škole. Tada je bilo, iz škole si dolazio sa 40, a na prijemnom je maksimum bio 60. I ja sam došao sa 16, to su bile 4 dvojke u trećoj i 4 dvojke u četvrtoj godini iz predmeta koji su se bodovali za ekonomski fakultet, a onda sam uzeo svih 60 na primjenom, pa je posebna komisija proveravala moj rad i razgovarala sa mnom, jer su mislili da sam nešto varao. A onda su pozvali direktora škole koji im rekao, pa to je Čeda, sad ste ga upoznali. Otišao sam s ekonomije 94. godine, pravda, na završnoj godini sam bio. Tada sam već radio na televiziji Politika, imao kolumnu u Ninu. Jednog dana sam samo izašao iz amfiteatra, otišao u sekretarijat, uzeo svoje papire i spisao se sa fakulteta. A onda otišao do Politike i rekao im da odlazim. Dva meseca posle toga sam otišao na prijemnom, prošao i primljen sam. To je bila divna generacija profesora koji su tako puno uticali na mene. Toga više nema. Tebi je Biljana Srbljanović predavala, zar ne? Biljana nije. Meni je, na primjer, Isidora Bjelica mi je bila asistent. Predavao mi je Nebojša Pajkić, predavao mi je Vava Hristić, predavao mi je Gordon Mihić, predavao mi je Žika Pavlović. The best of selekcije. Predavao mi je Boba Selenić. Stevo Koprivica? Ne, on nije. Predavao mi je Sergej Harešić, neverovatan čovjek. Pozorišnu režiju. Petar Volk mi je predavao istoriju filma. On je napravio snimke Jana Palaha koji gori u Pragu 68. godine. Znam. Peda Popović je bio na kameri. Fantastična generacija. I ti si jednom trenutku zapostavio studije zbog političkog angažmana. Ako se ne varam, ti si već postao potpredsjednik vlade kad si se vratio na fakultet, završiš, jel tako? A da, to je, kod mene ništa nije jednostavno. Ja, meni je bio zakazan diplomski ispit za 2. oktober 99. godine. A 1. oktobra sam vodio demonstraciju u Beogradu koju se završila velikom tučom na Brankovom mostu i nekom ponoćnom konferencijom republičkog javnog tužioca koji je podigao krivičnu prijavu protiv mene zbog rušenja ustavnog poretka. Još se sećam šta sam tada rekao o Miloševiću. U stvari više o nama nego o njemu. Jer smo dolazili, skupljali se na tom trgu kao neki očajnici bez jasnog plana, eto samo da izađemo i neku svoju frustraciju da ispoljimo. Sam rekao da ga nije NATO istrao iz bunkira, teško ćemo mi sa svojim pištaljkama. I on je to razumeo. Uglavnom, te noći su me strpali u auto i ni ja sad ne znam više kako.
dovezli ovde do Crne Gore gde sam bio naredna dva meseca. A to je tako bilo... To je taj period kada vas je Đukanović ovdje sakrio, praktično i štitio, zar ne? Pa, mi smo se ovdje sklonili posle ubistva Slavka Ćuruvije. Jednom Ćuruvije je ubijen u nedelju, a u subotu smo se sreli i on je mi pričao o spisku koji je napravljen i tome kako će nas pobiti. U nedelju bio Uskrs, Zoran je otišao da obiđe decu i Ružicu, oni su bili u Valjevu, već je počelo bombardovanje kod Ružicine majke, a Ružicina majka živi u stambenoj zgradi 50 metara od fabrike Krušik. I tog jutra smo bili zajedno u stanu, gledamo, to je izgledalo kao one scene u apokalipsi. Ovako, gori celo Valjevo, a target je Krušik. Ružica sa majkom, sa Lukom i sa Jovanom u podrumu zgrade, gde i svi drugi, nakon nesećnih, šta će, kako će. Zoran je seo u kola i otišao po njih. Ja sam ostao u stanu i on me pozvao oko 5:10, 5:15, da mi kaže da je čuo da je Slavko ubijen. Ja sam uzeo, okrenuo njegov telefon, a javila se Ljilja Smajlović, koja je došla i našla ga u haustoru kako leži sa Brankom Prpom. Onda je on se u kola i iz Valjeva došao u Beograd. Mi smo bili jedini koji su otišli gore u kuću. Eto, tako vreme je bilo da nisi smeo odlaš u kuću da izaviš saučešće i se oprostiš od prijatelja. Sljedećeg dana je bila sahrana i mi smo sa groblja seli u kola i došli ovde u Crnu Goru. Tu smo ostali do potpisivanja onog sporazuma kapitulacije. Ja sam se vratio za Srbiju, a Zoran još mesec dana, kratko vreme bio ovde u Crnoj Gori, onda je putovao po Evropi i došao u Beograd. Tako da bilo nam je Crna Gora nam je bilo utočište. Na kratko... I ja sam je zahvalan zbog toga. Sigurno će... I mnogima, ne sad, drago da ne sad meni lično, ali mnogima. To se danas nekako više ne računa. Kratko pamtimo, previše brzo živimo i onda je sve zato tako površno. Ali ja se sećam, ja nisam puno vremena provodio u Crnoj Gori, ja sam generacija koja ide na more, išli smo na Dubrovačke letnje igre, obavezno, ali krenemo gore iz piramide u Rovinju pa se polako spuštamo, to je bilo tako vreme. Te poslednje godine naših letovanja, Havaji su jako postali neka priča. Ja nikad nisam došao, ja sam ostao u Dubrovniku, neki drugari su se spustili na koncert EKV-a, ali nikad u Crnoj Gori nisam bio. Crnu Goru pamtim onako po Živku Nikoliću, uvijek je bila intrigantna zbog Njegoša i Luče Mikrokozma. Poznaješ Luču Mikrokozma? Da. To je... Mi smo Iskra u smrtnoj prašini. O, bravo, majstore. Mi smo Luča tamo obuzeta. Fascinantno je da je Njegoš kao crkveno lice, kao duhovnik, razmišljao o postojanju, o kosmosu na jedan astrofizički način, dakle, ne duhovnički način. Kao Stephen Hawking. Pa ima, ja sam, znam kad sam osetio prvi put u Crnu Goru. Moj prijatelj je Baranin, inače ugledni advokat u Beogradu. Njegova majka je bila čuvena profesorka Barske gimnazije. Otišao sam na sahranu. To je bio već period kada sam češće dolazio u Crnu Goru, zbog politike, zbog obaveza. Ništa se posebno tu nije desilo. Ali bio je rani maj i sleteli smo ovde na aerodrom, išao sam sa Jelenom sam bio, sačekala nas je policija, obezbeđenje i onda smo krenuli za bar i išli smo kroz jezero. I onda je ta temperatura svetla, to doba godine, sve onako bilo nesvrno, ona ljuta brda, sunce divno, refleksi po jezeru, oni lokvanji, sve neko, i onda ja sam tad osetio Crnu Goru. Eto, tad prvi put. I mislim da je strašan problem to što mnogi o Crnoj Gori pričaju, a zapravo je ne osjećaju i ne razumiju. Čedo, nakon takve jedne epohe koju si obilježio,
kao jedan od top 5 ključnih igrača političkih u procesu rušenja Miloševića. Desio se krah tvoje političke ideje koju si promovisao i na kraju, uprko svega toga, ne možemo reći ruku na srce da si uspio kao političar. Pa zato šta? Ja nikad to tako ne posmatram. Možda pre da nisam završio ono što je moj deo posla. Ja nisam imao ništa protiv kad je Vučić napravio Srpsku naprednu stranku i kad je na izbore otišao po zastavu Evropske unije. To je zbunilo druge u Srbiji. A ja sam mu rekao dobrodošao. Šta ću ja, neću valjda ja na Romaniju da budem četnik kad je on krenuo za Brisel. Drugi su počeli onda naknadno, to mi je dao neki potpuno nerealan smisao, proglašavajući ga za Čerčila, Dačića za De Gola. Ima jedna Koraksova karikatura, pred ogledalom stoje Nikolić, Vučić i Dačić i gledaju se, u ogledalu je moj lik ispred svakog od njih. Šta ja sad tu da radim? Ne mogu ja da budem toliko sebičan. To za mene nema nikakvog smisla. Ja sam čuvao tu obolu da bi Srbija prešla na njenu stranu. Sad, posle toliko vremena, ima tako malo politike u Srbiji. Ja sam i dalje dosta angažovan, istina, mnogo više u regionu nego u samoj Srbiji. Poslednje tri godine sam se mučio sa zdravljem. Dosta me to omelo. Sada stranka traži, vrati se kad god odemo negde na takvu neku emisiju koje su mnogo više ovako istorijske i epske nego neko konkretno političke. Oni kažu, čoveče, vraća se, pa shvataš da niko osim tebe to ne govori. E, ja sam toga svestan, s tim što razumem ljude koji nemaju taj fine tuning kao ja i koji to pojednostavljeno gledaju. Ne ljutim se ni na koga. Zaista je poražavajuće da je Srbija došla u tu vrstu state of mind, da je jedna, zaista mogu reći za tvoju partiju, jedna od rijetkih zapravo partija sa bazičnom normalnošću kao programom, dolazi u situaciju da se bori za cenzus. A pogledaj na što liči svijet danas. Da su ti isti ti današnji lideri doveli u situaciju da si nekad morao da trpiš takve pritiske od neistomišljenika, ne znam, tebi automobile raznije termičkom bombom, hapšen si, pretučen. Sa jedne strane to, s druge strane jedno super obožavanje, Čedo, ženi me, taj slogan koji je jedna beogradska studentkinja, ako se ne varam, prosula. Da. Od obožavanja do... Unuka Mire Stupice. Do čega? Unuka Mire Stupice. Je li tako? Da, Mije. Mije. Ovaj, da. Divna devojka. Zaista jedna onako, od jedne nevjerovatno početka karijere do jednog potpuno drugačijeg specifičnog odnosa danas sa tim neistomišljenicima. Ti nisi... I tu si atipičan. Ti ćeš poći kod Vučića na njegovo slavlje kad pobijedi izbore. Pa, znači, kažem, ja moraš imati, bar sam tako vaspitan, moraš imati... Respekt prema neprijatelju. I prema samom sebi. Ja zato cenim mog druga. Tog diktatora crnogorskog. Koji dva sata posle zatvaranja biračkih mesta u 35. godini svoje političke karijere izađe i čestita pobedu prvi put u istoriji predsjedničkom kandidatu sa druge strane. Pre 2,5 godine ovako podeljenoj Crnoj Gori isto je uradio kad su bili u pitanju parlamentarni izbori. Tako je. Nije taj tiranin vaših života otišao pa oteo nekog poslanika. Jedan mu je falio za većinu. A mogao je, vjerovatno. Pa, poznajući ga, sve drugo je moglo, samo nije moglo to. Ali, okej, to se tako... Ja sam tako vaspitan. Eto, to je neka kultura. Pa, kod mene je to tako na Novom Beogradu, tamo odakle sam ja. To je uvijek bilo tako. Izvoli, pobedio si, čestitam ti. I ja ne mogu da ćutim kad neko kaže ko potpiše njega ubiše.
onda bi bio kao Koštunica koji je ćutao dok su svi oko njega koji pujdao to govorili Zoranu i meni. Je li tako? Da li smatraš da je Koštunica veće zlo u smislu fabrike nacionalizma i te vrste mitomanske Srbije nego što je bio Milošević? A da li smatraš da je Tadić u tom smislu još gorije i od Koštunice? Makar na pitanju Crne Gore. Po pitanju Crne Gore su prema Crnoj Gori i još da budem konkretniji, prema Srbima u Crnoj Gori meni je najveći grešnik Tadić. Koštunica je već bio politička prošlost. Tadić je slao ovde Mlađu Đorđevića i Lutovca sa bisagama para pred popis 2011. godine. Tadić je od Šarića napravio politički problem Crne Gore. Eto, ja sam i tu Crnu Goru, pomenuo sam ti taj odlazak za bar kroz jezero, onim nasipom. Ja sam tad i tu Crnu Goru video na takav način da je razumem. I pakao je to što se ovde dešava, taj neprekinuti niz smrti, ti mladi životi koji nestaju u tom jezivom međusobno obračunu. Ali Milo 2,5 godine nije vlast u Crnoj Gori. Pa ne možete tu osobinu Crne Gore u periodu kad je on bio vlast prepisati njemu i njega praviti kriminalca. Jel to znači da je Bazović kriminalac zato što je ovaj nesrećni dečko pronađen ovde u vašem predgrađu? Čitao sam to sada na portalu, na telefonu, dolazeći ovde kod vas. Koliko smrti, koliko nesreće. A oni su to gojili. Kriminalizovali crnogorsku državu. I crnogorski narod zbog toga što su bili lično i frustrirani, sami nisu znali šta bi sa tom Crnogorom. Reci mi, Čedo... Mnogi su odgovorni za ove vaše podele danas i tu tragediju, to je meni strašno, mnogi su odgovorni. Ne samo vi, nego i mnogi drugi. A u finalu i taj jalovi zapad i naravno i moja Srbija koja je isfrustrirana nekim drugim lomovima i porazima, eto tako u nekim situacijama poput ove vaše crnogorske traži neku kompenzaciju za sebe. Sa Đinđićem si bio vrlo blizak i na neki način on je tvoj, ajde, ako neću biti pretenciozno da kažem, politički otac u određenom smislu. Međutim, Đinđić je uradio dvije stvari koje su po mnogima krupno uticale na razvoj tvoje ličnosti i onako bacio je te dva puta u vatru na jedan brutalan način. Ma nije, da ti kažem, pa to su priče. Pa nije, Zoran nikad to ne bi uradio. Ipak nije lako kao mladić od koliko, 27-28 godina? 29. Ući u opkoljenu kuću Slobodana Miloševića, predsjednika koji se bori za opstanak sa naoružanjem na sve strane i pregovarati. Zoran nikad to ne bi uradio. Zoran nije ni znao da će otići u kuću. Zoran je bio, ako se ne varam, kući u tom trenutku i gledao je... Pa ja sam otišao, to je tako tipično za mene. I pre i posle toga sam se na isti način ponašao. Zoran je gledao, hoće da postane milioner, zar ne? Ja sam, to je epizoda koja je mnogo manje ostala tako zabeležena i prošla mimo fokusa. Ja sam 5. oktobra među prvima ušao u Skupštinu Jugoslavije, koja je bila puna policije. Ja probijanje kordona nisam doživeo kao našu šansu da se sa njima obračunamo. Ja sam se uplašio da se ne desi tu neko zlo zbog koga ćemo se kajati čitavog života. Ušao sam u skupštinsku salu u kojoj su oni bili naoruženi. Bilo ih je tako 200-tinjak. One Motorola su stvarale nevjerojatnu buku, ali u jednom trenutku na kanalu Avala, to je kanal gradskog SUP-a, koji se sluša u Beogradu, i na kanalu Morava istovremeno, to je republički. To su dva kanala koje policija ima u Srbiji.
moglo se čuti kako sam ja provalio u skupštinu i kako ubijamo kolege. Sa činjenica da sam ja bio u sali u tom trenutku i da su svi oni gledali mene i čuli to na svojim stanicama, ona je tako zaledila tu situaciju. Tako, to je bila nevjerovatna scena. I mene ovako pogledao komandant, prišao i zagrlio me. I rekao, molim te, možeš li da pomogneš? Ja sam rekao, zato sam došao. I izveo sam ih sve sa ličnim naoružanjem. Mislio sam da je bolje da policija ima svoje oružje nego da neko od naših usijanih glava dođe do neke apovke, do pištolja, do CZ-a, ne znam do čega, do suzavca. I njih 200 sam izveo iz skupštine. Krenuli smo ka Kosovskoj ulici. Tu je bio lokal neke radne žene koja šila zastave za državu. Sjeća se dobro toga. Kad se pojavio sa grupom, umro među vremenu, slikar Maki, koji je teško pretučen nekoliko mjeseci prije toga na protestima u Valjevu. Teško, jedva je ostao živ. On se pojavio, rako i zaletao se na policiju. Goranka Matić je napravila fotografiju to vreme. Ima, objavila na svojoj strani, kako ja širim ruke i za mene ta gomila policije, a Maki trči na njih, a ja ga hvatam. Tako da, to su neke situacije koje... Bile su tu i gore situacije. Bilo je mnogo toga. Iz tih razloga sam i otišao u kuću. Nas nekoliko je znalo da će se to desiti, ali kao i sve drugo, valjda... Na čiju inicijativu? Na svoju. Na sopstvenu inicijativu? Pa ne može niko to da ti kaže. Ja ću da idem. Ne, još gore, nisam imao kome ni da kažem. Ja sam sedeo, znao sam da se to sprema. Nas nekoliko je to znalo. To nije znao Koštunica koji je bio u Madridu. To nije znao Batić, on je bio ministar pravde. To je Zoran. Znali su Goran Petrović i Zoran Mijatović taj je to bio, bila državna bezbednost, još nije bila BIA. Oni su odredili... izabrali troje ljudi koji će otići kod Miloševića kući sa pozivom da sednu u kola i sa njima ode kod istražnog sudije. E sad, jedino što su prevideli, to su dva bova u Miloševićevom dvorištu i 30 naoružanih do zuba, naoružanih profesionalnih pripadnika gardijske brigade, kojima je komandovao potpukovnik Ćosić, koji će se kasnije proslaviti kao komandant gardijske brigade. Teško involviran, umešan u smrt onih nesrećnih dvoje gardista 2005. godine. Kako zlo ne može da sakrije svoje lice. Taj čovjek je komandovao tim vodom. Ovi nesrećnici iz državnog bezbednosti su otišli sa pozivom kod Miloševića, ih samo što nisu pojeli. Raskupustili su ih tamo, najurili napolje. Onda su iz kuće pozvali pristalice, tamo se oko kuće pojavila gomila nekog sveta. Uglavnom su to tako nesrećni ljudi, ne možete ništa tu protiv njih da kažete. Oni idu tu, pevaju, to su kao oni što su igrali po mostovima. Da. 99. godine, šta drugo da kažete, oni su opkolili tu kuću, a pošto je bilo jasno da policija tu ne može ništa da uradi, oni bi lakše sebe uhapsili nego Miloševića, odjednom se pojavio legija sa 10-15 ljudi, ali ne u uniformi, nego u nekim farmerkama, duksericama, trenerkama, sa čarapama na glavi, koji su se zaleteli na onu kapiju ispred Miloševićeve kuće. Iz kuće su pripucali, onda je tu neko bio ranjen, to je sve postala agonija. A koliko je to sve bilo površno, kuće ima još dve kapije koje su bile potpuno nebranjene, prazne, čak i otvorene. Eto, u jednom takvom cirkusu neko je sa B92 okrenuo Zorana, koji je bio kod kuće i koji se još uvijek javljao na telefon. Kao da je
kao da je teška opozicija, pa te pozove novinar, a ti si uvijek na telefonu da daš neku izjavu. Se on javi, oni ga kažu, gospodine... On je gledao, želim da postanem milioner, ako se ne vrem. Nije, Gladijator je gledao sa Lukom. Gledali su Gladijatore. Nije tad još bilo, Zeka milioner je došao kasnije na BK. Gledali Gladijatore. Kaže, oni pitaju, gospodine Đinjiću, šta se dešava kod Vile Mir? On kaže, nemam pojma, ja gledam Gladijator sa Lukom. Ja znam da sam ga pozirio kod Zorove, kako si mogao tako nešto kažeš. Pa on kaže, šta da kažem? Pa čovječe, jel ti jasno koliko je sve to pogrešno? Koliko otišli su gore, imaju dve kapije, zaleteli su na ovu, pucaju jedni po drugima, izginuli će ljudi. Sve što ne treba da se desi, desilo se već. Evo vidi da nameštaju nas. To je tako krenulo, onda je stigla do mene vest da je jedan od ljudi koji su bili sa Miloševićem, da je pucao i da je pucao na sina koji je u jedinici sa legijom koja treba da uhapsi Miloševića. Da je otac pucao na sina. Ja to kad sam čuo, ja sam seo u kola, otišao kod Branislava Ivkovića, šefa poslaničke grupe SPS-a, to je bilo već 11 uveče. Ušao mu onako u kuću, on četvoro male dece, žena, kao ona u šoku, i on dosta ne, ja kažem, slušaj, vodi me kod Miloševića, ovo je sve otišlo predaleko i to je toliko loše, ja ovdje pa hoću da živim. I on me stavio u kola, odvezo tamo do kapije, onda prošao kroz kapiju, otišao gore do kuće, da kaže njemu da sam došao. On je rekao u redu. Ja sam ušao u kuću, me pogledao i rekao, kaže, izgledaš mlađe nego na TV-u, na TV-u si dečko. Ja gledam, oko njega ti opskrni likovi, tu nemoj štipa oči štipaju od baruta, nema struje, hoda se po nekim čaurama, ti tako, tu pijani neki te turaju, kako, to je agonija jedna. Je li tačno da bi Mira tražila da je opere kosu? Ne, dok si ti bio tu? Ne Mira, to je bilo druge noći kad smo se dogovorili da će poći sa mnom u CZ. On je rekao, daj mi 15 minuta i popeo se na sprat. I onda ga nije ga bilo i u jednom trenutku se zabrinuo što se dešava i popeo se gore. To nije bila kuća u kojoj je bilo predviđeno da neko živi. Njegovu kuću je NATO uništio raketom. To je bio Titov kabinet. Vila Mir je Titov radni kabinet. I zapravo je Milošević u Titovom kabinetu imao adaptiranu spavaću sobu. Još su bile su neonska svetla. Ja znam da sam ušao, to je bilo neki bračni krevet, oko otvorena vrata od kupatila i on Mariji pere kosu. Mariji koja je pucala na tebe? Da, posle toga je pucala, da. Nije bila okej, okay, ali ko bi bio u tim trenucima? Puno je popila i neke lekove je uzela. Uglavnom naše junačko srpsko srce se pokazalo prema njoj. Od svih tih razbojnika tog polusveta koji je pucao na sve strane i po sebi i po drugima, oni su digli krivičnu prijavu protiv Marije. Pa ja nisam želeo da svedočim, pa je sudija naredio da me privedu. Da li imaš odnos, jedan empatijski odnos prema tragediji jedne porodice, bez obzira što je to Slobodan Milošević? Ja uvek za to imam neko razumevanje i senzibilitet, kako da nemam. Pri čemu ja, to uopšte ne znači da sam sentimentalan prema Miloševiću kao političaru i da zbog toga što je to agonija jedne porodice ili tragedije, ja zanemarujem činjenicu da je on odgovoran za tragediju mog naroda. I tu sam vrlo jasan. Ja nisam želeo takav njegov kraj. Učinio sam sve da pomognem i društvu i njemu, čak i sebi na kraju. Tako što ima što nisam dozvolio da ga ubiju tamo, što sam ga, koliko je to bilo moguće, civilizovano ispratio i odveo do zatvora, što nisam dozvolio da ga tamo cipelare, jer smo mi u tome fantastični. Koji vaši urbanisti? Još nisu objavljeni zvanični rezultati izbora, oni bi Milu Đedovu kuću da sruše. Da. Pošto od 170 kvadrata, negde tamo u Bestrageji, izvinjavam se, ali ne znam gde je to,
Kraj Nikšića, to je najveći problem Crne Gore. Pa je sve da je tako. Sve da je tako. Budi svestan posljedica svojih postupaka. Ja to nisam dozvolio da radi Milošević. Znam da dovezao sam ga u centralni zatvor. Ja sam izašao s jedne strane, on je sedeo pored mene kao suvozač. Njemu su otvorili vrata i za kragruge ovako digao jedan silos koji bi verovatno i mene sutra tako digao ili pre toga da su me stigli kad sam ja bežao recimo ovdje kod vas u Crnogoru. Ti, vamo, vo, no. Ja znam da, eto tad, tad sam baš eksplodirao. Postoji još jedna situacija. Banuša, upravnik zatvora, je to razumeo. Ja sam onda insistirao i da ga ispratim do ćelije i mislim da mi to bila jedna od najmučnijih scena u životu. Zašto? Nikad nisam bio u zatvoru. To nisu baš to neki prime prostori. Ja sam s tim bio dva filma u zatvoru, pa znam. Samo po sebi onako to dosta sve šokantno bilo za mene, ali kad je odlučeno da će biti uhapšen, onda je u tišini adaptirana jedna ćelija. Jer su svi govorili da su u zatvoru katastrofalni uslovi. Mi još novih zatvora u Srbiji nemamo. I da je zaista nehumano da ga sada strpaju tamo u neku ćeliju u uslovima u kojima su svi drugi. Još je to bio mart mjesec, hladno. I onda je dogovoreno da se renovira za njega ćelija. Ja sam ga pratio do te ćelije. Ona je bila na kraju dugog hodnika. I nije imala umjesto dva zida, nije imala vrata kao što ima ćelija. Nego je, pošto je bila na ćošku, tu je lakat hodnik Savija, ide u levo, i tu na tom ćošku zidovi su bili srušeni i umjesto zidova su bile samo rešetke. I preko puta rešetki reflektor koji sa plafona onako topi onim svojim odvrtnim svetlom čitavu ćeliju. Jedan krevet zatvorski, pored kreveta WC šolja bez daske, mali lavabo na kojem je slavina na kojoj je bilo crevo, nekdo oko pola metra. I onda on sa tim valja da se istušira kako je to bilo. To je bila Miloševićeva ćelija. Kad sam drugi put došao kod njega, to je bilo kad mu je pozilo, pa sam ga odvezao u bolnicu, niko nije hteo da sa drugim ide, tražio da dođem ja. U rešetkama je stajala optužnica Karla Del Ponte, a on je pored tog lavaboa imao jedan stočić i na njemu je bilo nekoliko Ladlamovih knjiga na engleskom. I bilo je Sveto pismo koje mu donio Amfilohije, pa ga je on bio čak bacio. Ti si kum sa Amfilohijem bio? Zar ne? Ne, mene Amfilohije krstio. Krstio me. Ja sam dva put kršten. Krstili su me kao dete od 6 mjeseci na temeljima crkve koji su moji preci podigli, koja je postojala do Drugog svjetskog rata. U njoj je zapaljeno 400 Srba i dobar deo majčine porodice. Na temeljima te crkve mene su krstili sa 6 mjeseci, a onda mi najbolji prijatelj poginuo polovinom 90-ih. Bio je divan momak, dve čerkice, Elisavetu, Lenku, Danijelu, suprugu. Završio dva fakulteta, tragična smrt na ronjenju. I on je mnogo volao Ostrog. Uh-huh. I onda ja sam ga sahranio i otišao za Ostrog da upalim sveću za njega. I to se poklopilo, kako je sve to čudno, to se poklopilo sa Uskrsom te godine. I onda sam prisustvovao toj mitskoj liturgiji
jutarnjoj, u onom donjem manastiru, kada sveštenici i narod idu i pevali su neku divnu pesmu u Novom Jerusalimu. A posle toga sam, došli smo u Zoru, a posle toga sam otišao gore do manastira. Nije to tada bilo kao što je danas. Otišao gore. Danas je ruinirano, onak s kičom. Pa danas je Shopping Mall. Da, danas je Shopping Mall. Ali tad je, tada je onako bila zora, bila je onako to posebno neko jutro. I otišao sam gore do gornje crkve, do samog manastira i da upalim sveću za njega. I tu sam se sreo sa Amfilohijem. Da, sa njim. I on onako bio malo zatečen kad me video. A ja sam plakao. I onda, kako to obično i tako situacija bude, čekaj, šta je, zašto? Ja znam, samo sam mu rekao, gde je tu Bog? I on kaže, ajde, smiri se, sedi ovde i tu ima neka ćelica mala, neka kancelarica. Gde je on bio? Znam da je očistio neku mandarinu, dao mi mandarinu i čašu vode i pokušao da mi sad objasni šta je život i... I onda je on to rekao, si ti kršten? A ja kažem, pet puta da me krstite, ja ovo neću moći da razumem. Kršten sam, a otkud znam koji da nisam. Krstilo me, nisam znao ni ko sam, ni šta sam. Nikad to u mojoj porodici nije bilo važno, niti smo tome predavali značaj koji se tome predaje danas. Više to bilo onako dirljivo, neki način. To je moj otac želeo da uradi zbog majke. Ja sam bio, eto, prvi potomak te porodice. Svi su pobijeni, osim moje majke koja je preživjela. Prvo muško, pa eto, njeni mršići su kroz mene nastavili da žive. On je hteo na temeljima crkve tamo da me krsti. Inače su mi otac i majka stradali u tom ratu kao deca. Otac je 39. godište, a majka 42. Svi su ostali bez roditelja, bez porodice, odrasli po domovima. Završavali srednje škole negde, rasuti po Jugoslaviji, upoznali se na ekonomskom fakultetu u Beogradu. To je bilo jedno drugo vreme. Teško mi to možemo i da zamislimo, kamoli da živimo po njihovim pravilima. Tako da je, eto to, tu smo sreli i on je rekao, ajde da te krstim. Ajde, vodim te, idemo na Ćivot. I otišli smo tamo, znam da je bilo tu oko njega, bilo je nekoliko sveštenika koji su govorili, mitropolite, nemojte, đavo je to. I krstio me tamo, bilo je dirljivo. Bilo je dirljivo. I imali smo je, zadržali smo jedan jako iskren odnos, dugo vremena. Bilo je nezamislivo da on dođe u Beograd da se ne javi ili da tako ne razgovaramo, kada je neki praznik, da mu ja ne čestitam. Iako se nikad tu nije bilo neko koketiranja i odvaranja. A onda je on, ja i godine pripisujem tome. On, jednostavno, ta politika je toliko prokleta i ona izmuči čoveka, napati ga. Ne može to svako da razume. Čak i ne treba svako da razume. On je to posle 2000-te, rekao, meni je bilo sve teže da razgovaram sa njim zbog toga što je baš onako kao neko ko je potpuno prevazišlo vreme, ko više nema nikakvu kopču sa realnim svetom, sa životom. Tako, ja se sećam kad smo otišli na Gazimestan 99. godine. Ja sam, eto, ja izdajnik veliki. Ja sam otišao za Gračanicu, tamo je bio zbeg, oko 200 Srba je bilo u Gračanici. Još tu Kfor je tek došao, tu je bilo svega. I ja sam čuo da oni ne mogu da izađu da bi za Srbiju, da odu, da ne mogu, da ih je strah, da ne znaju kome da se obrate. I znam da sam seo u kola i otišao, ne mogu više da se setim kako se zove, on je bio šef prve
prve misije Ujedinjenih nacija, Brazilac, poginuo u Iraku 2003. godine. Da li Sergio de Melo, mislim da se tako zvao. Sam se u kole otišao kod njega u Prištinu, to je bilo nadrealno potpuno. Ni oni nisu znali gde se nalaze. I sa njim dogovorio da daju pratnju, da izvedem taj konvoj do Podujeva gore i do Merdara. Jeste Sergio de Melo. On je to razumeo i pozvao, tu su došli, bili su Englezi tu. I to smo dogovorili, otišli za Gračanicu i u Gračanici sretemo patrijarha, tamo je naravno bio Artemije. Atanasije, kojeg patrijarhija? Pavla, starog Pavla. Atanasiju Jevtića i Amfilohija. Uh-huh. I onda, ko što nisam 2001. godine znao da je Vidovdan, kad sam ga odveo u helikopter Miloševića, iz CZ-a kad sam ga izveo i odveo, ni tad nisam znao da je Vidovdan. Da je to jutro zapravo Vidovdan. I oni su onako tamo ovako bili dosta, svi su bili dosta tužni, hteli su da odu na Gazimestan. I ja sam na kraju od ta dva bova što su nas pratila, ja sam zamolio i oni su dali jedan bov i svi smo ušli u taj bov. Znači, stari patrijarh, njegov grada, vozač koji je njegova generacija. Atanasije, Amfilohije i Artemije. I mi se zguramo u taj bov i na Gazimestan, nikad tamo nisam bio. Izađemo, a ono, biblijska slika, taj proplanak i divno jutro. I tada gore vidiš vedro nebo, a oko tebe neko tmurno, nešto sivo, pritisnuto sa svih strana. Stvari, gori celo Kosovo polje. Sve gori. I mi ovako idemo ka Gazimestanu, a meni Amfilohi kaže, ako stari pita šta gori, reci da gori seno. A iza, sa štapom onako, iza nas ide Pavle i kaže, a kad je na Kosovu gorelo seno, da ne gori kuća? Eto, tad smo tamo napravili krug oko Gazimestana. Oni su se pomolili Bogu, strašno, i vratili smo se. Strašno. E, to su sada... Ali ja sam u svemu tome nalazio neku vrstu novih činjenica koje su me samo činili čvršćim u tom svom opredeljenju. Ja nisam zbog toga što sam video postao ono kukovištvo do godine u Prizrenu, pa tako već 20 godina. Uh-huh. Do godine u Prizrenu. Uh-huh. Ne, nego sam na tim iskustvima gradio neka svoje uverenja koje su mnogo više od politike. To je život. Da te zato ne mogu ja kad pričam o politici sada kažem, ej, ne, želim da znam Amfilohiju, jedan sitan detalj koji mi je bio zanimljiv. Čuo sam negdje od tebe na tvojom gostovanju da si mu ti davao literaturu koju si ti čitao, pa da je on tada s velikim uživanjem pročitao električne ovce po kojima je Blade Runner snimljen, zar ne? Da, mi je bilo nevjerojatno da... Filipa K. Dika, sanjaju li androidi električne ovce? Da, da. Bilo nevjerojatno da on sa uživanjem čita tu literaturu. Jest. Govori jednom potpuno drugom nivou njegova ličnosti. Da, a to na kraju što se desilo, to je... Jednostavno, ja nikad sebe ne bi dopustio da ja sad propovedam po crkvama. Njemu nije bilo mesto u politici. To što je uradio, i to sam rekao, to je prvo loše za srpski narod za koji se on borio. I to je loše za crkvu koju je u Crnoj Gori vodio. Ovde ništa nije od juče. I taj položaj u kom se našao srpski narod u Crnoj Gori, to kako se on osjeća, To je rezultat čitavog niza grešaka i pogrešnih političkih poteza koji su vukli oni koji su sebe smatrali bogom danim liderima Srba u Crnoj Gori. Prošle godine kad sam došao ovde praktično da umrem, da me ne gledaju deca
u stanu u Beogradu, posle svih bolnica i lekara koji više nije znali šta će sa mnom. Ja jedno veče bio sam u Budvi i onda izađem, pošto ne mogu da spavam, ne mogu ništa, onda izađem, pa sednem negde na klupu onda kraj mora i tako ono razmišljam. I bilo je hladno, a pored je bila bašta koja je imala neke grejače ispod stola. I ja odem i sednem u tu baštu i nastavim tako tu da tripujem. U jednom trenutku priđe čovjek, kaže: "Ej, ako hoćete doći, sedite ovdje unutra sa nama. Hladno je već napolje, sediš 3 sata, evo već." Ja sam razumio da bi oni samo da pričaju, ja pređem unutra. E, sve su to Srbi iz Budve. Veliki. To je Budva danas. Njihovi djedovi su na bistama ispred gradskih zidina. I sad, šta sam ja za njih? Ali su vrlo pristojni, nisu vulgarni, nego oni bi da se pitamo. I krene ta priča i trajala je nekoliko dana. A njima su se oči promenile. Ja mu kažem: budi Srbin, ko ti brani. Ali nemoj da mi objašnjavaš kako više voliš, kako ti više stalo do Srbije nego meni i kako je normalno ti više stalo do Srbije nego do ovih tvojih brda ovde. I kad ste već Srbi, budite najbolji u Crnoj Gori. Nemojte da budete najluđi. Eto, u redu, nije vam valo, ne valja vam Milo, ne valja vam DPS, pa dobili ste sada to što ste tražili, pa šta ste napravili? E, onda ste srozili tu politiku, sve je otišlo do đavola. Pa vi ste na izborima pobedili, niste mogli u vladi da budete. Na to ste pristali. Pa što vas vode oni koji su dozvolili da im Krivokapić bude premijer, oni na izborima pobedili? Tako je. Pa kad ste već pobedili i dobili svog premijera, pa ni temeljni ugovor nije hteo da vam potpiše. Tako je. Milo vam je bar rekao pošteno: "Ej, to ne može." I ima svoju argumentaciju za to. A oni ako gledaju, ja vidim kako im se menja lice. I meni je žao zbog... Ja sam mislio da ova druga vlada je tek... Ja ne znam kako to bi... Nema vlada... Znači, ne mogu ni Srbi, ni Crnogorci da budu u njoj. Ne može niko da bude. Na kraju više nikog i nema. Tako je. Jedna potpuno šizofrena situacija. I zbog toga mi je... Zbog toga mi je žao, a... Ja ne znam kako bi se, šta bi rekao Amfilohije na onu scenu kada Porfiriju Krivokapiću patrijarši kaže: "Neću da potpišem temeljni ugovor." Pa jel te postavio Amfilohije za predsednika crnogorske vlade da bi potpisao ili da ne bi potpisao? Kome si išao ruku da ljubiš i gde u noći kad si čuo rezultate izbora? Tako je. Ja ne znam, da Milo nikad nije išao da ljubi popovima ruku. Na takav način. Jesi možda u manastiru kada je neka slava, više i ne znam. Nisam ja njegov hroničar u tom smislu, ali zna se gde je političar u jednoj normalnoj državi, šta radi u izbornoj noći. Ne, on je otišao da kadi po hramu ovde kod vas, da ljubi ruku Amfilohiju, a onda 6 meseci posle toga, kad više Amfilohije nije bilo, ma ni pomoć Bog, ni... Mi u Crnoj Gori najbolje razumijemo i osjećamo da je Srpska pravoslavna crkva najmoćnija politička organizacija na Balkanu. Sa neograničenim resursima, sa ogromnom političkom snagom i sa potpunom dominacijom političke budućnosti koja je apsolutno u njihovim rukama. Rekao mi jedan od najučenijih vladika naših, moj veliki prijatelj, 30 godina, koji je, Boga mi, dobru cenu platio zbog tog prijateljstva. Rekao mi, kaže: "Nikad nemoj da zaboraviš da kod Srba u popove vojsku i policiju ide sirotinja. I da zbog toga pod pritiskom nismo racionalni." Racionalni? Da. Nego pod pritiskom ili padnemo u euforiju ili podvijemo onako rep i pravimo se blesav. I to smo, sve smo to, naša crkva nije racionalna i to je ono što je problem. Oni bi danas Arsenija Čarnovića proglasili za izdajnika. Kad je Ioniki dao izjavu, u subotu Vučić ide u Ohrid, a Ioniki je u petak uveče kaže kako treba odbaciti evropski plan za Kosovo,
i da je prihvatanje tog plana, prihvatanje kosovske nezavisnosti i izdaja. E onda ja kažem ovako i neki kaže Srbiji hvala. A treba opet da se vratimo u 90. Treba sada generacija naše dece odavde da ode, još malo u nekom ratu da iskrvarimo. U ovom ludom svetu mnogo luđim nego pre 30 godina. Da satremo sami sebe pa ćemo ga tako braniti. E sad, ti si mitropolit, moli se Bogu za mir i sreću svojih vernika i svih onih koji od tih vernika zavise i koji na te vernike utiču, nemoj da bacaš benzin u vatru. Niko nije srećan zbog te muke koju nosimo, a oni se ponašaju jako da ne prolaze test racionalnosti. I to je ono što, to je moj problem sa crkvom. Nisam, šta bi ja imao da ratujem sa Hristom 2000 godina posle Hrista. Nemam ništa protiv, nek postoji te crkve. Meni nema ništa lepše od Sarajeva gde u 200 metara imate i džamiju i katedralu i crkvu i sinagogu. Meni ništa lepše nema od toga. Nema ništa lepše od kotorskih katedrala i crkava. I ništa mi tu ne smeta. Osim kad počnu sa dodolama u politici. Da. Čedo, mene jako zanima, osim ovog tvog zadatka, pregovaranja s Miloševićem, kao mlad političar si ubačen u vatru, još jedna situacija kad si otišao tu čuvenu Kulu, kada ti je jedan od tih pripadnika beretki stavio nož na vrat, je li tako? Bacio te na koljena. Zvezda. Mislim, to je dramatična bila jedna situacija. Zvezda. Ispričaj nam to, molim te. Anas, ja to ne bi nikad ni pričao. To su drugi ispričali na suđenju. Legija je... To je Legija sve zakovao. Ima nešto kod neko će reći, postoji kodeks kod kriminalaca i to je tačno. Kodeks. Imate i onaj džeparoš ulični, on ima neki kodeks. Ali kod zločinaca, kod hulja, tu pravila nema. A oni su bili to. Oni su bili to. On je sve to uradio zato što se plašio za sebe, jer je bio pozvan da svedoči zbog ubistva na Ibarskoj magistrali. I on je znao da i mi znamo da je to uradio on, ali da nemamo dokaz, da nema zakonodavstva kog bi mogli da mu sudimo. Tek kada smo doneli zakon o borbi protiv organizovanog kriminala, formirali specijalni sud, izabrali specijalnog tužioca, kad je zaživjela institucija svedoka saradnika, svedoka pokajnika, mogli smo nešto da uradimo. Inače, po ZKP-u iz komunističke Jugoslavije, koje je tako nešto bilo nezamislivo, ni u romanu, niste mogli ništa da uradite. Mi smo imali priznanja njih nekoliko da su taj kamion vozili. Oni su ta priznanja povukli pod Koštuničinim pritiskom posle 2 meseca pritvora. Izvadili lične karte članova svojih porodica, tražili su da im promenimo identitet. Se plašili za porodice. I onda im je to urađeno, oni su izvadili te lične karte, to pokazivali kao dokaz da smo mi njihovim porodicama dali lične karte a za uzvrat od njih tražili da oni lažno svedoče. Ja to ne bi nikad radio, ali ok, to su bili neki drugi ljudi i imam razumevanja za njih, želeli su najbolje. Sve to zajedno bilo ako jedna mučna situacija. Meni je bilo jasno o čemu se tu radi, da jedna kriminalna politika koja više nije mogla da nas pobedi političkim sredstvima. Da čak i tim neformalnim koalicijama pri glasanjima u Skupštini, kada nije bilo razlike između Šešelja i Koštunice. Da će onda ona uraditi ono što je uradila u jednom trenutku i tokom tih 90. godina. Da će početi umjesto političkim sredstvima da se služi kriminalnim sredstvima. I onda se to završilo. To je počelo sa pobunom JSO-a, a završilo se 12. martom i Zoranovim ubistvom. A između toga je bilo obeleženo mnogo, mnogo čime. I taj ulazak u Kulu? Zoran je bio u Americi, on je otišao na sastanak sa Bushom, koji je umjesto pola sata trajao sat i po vremena. I već kako je Zoran bio, on se mnogo dopao Bushu. Tako, obično svi dođu pa nešto onako kunjaju,
impresionirani Belom kućom, svim tim. A Zoran, pa prosto mi smo takvi smo, šta da radiš. Pa ako on je došao, ej, zdravo, kako si, daj. I onda u jednom trenutku znam da mu Zoran rekao, znaš šta, dopada mi se, čuo sam da, kad si za sebe rekao, si šef planete. A onako, ono, Texas govori iz Busha. O, kaže, da. Pa kaže, vidi, daj da se dogovorimo, molim, daj pomozi mi. Kaže, imam te dugove tamo komunisti što su se zaduživali, pošto je ovaj Texas antikomunista onako, i sad njemu što su se komunisti zaduživali, pa to su silne neke milijarde, pa pre 30-40 godina, sad to traže od nas taj londonski klub da vraćamo, kako ja to da vratim, ja nemam srušena zemlja, jedva sam se ratosilio, ovog bilo tako neka priča, i kaže, Buš pa kaže, pa šta hoćeš? On kaže, daj vidi da mi otpišu 2/3 dugova. E, ja ću 1/3 da platim, nešto moram da platim. Ali nema, evo, sve ovo otišao, znaš koliko to sa kamatama. Kaže njemu Bush, dogovoreno. A Condoleezza Rice, kaže, ma ne, predsjedniče, stanite, kaže, ta ne. Pa kaže, ne možete to tako, znate, londonski klub, to su zemlje kreditori. Mi možemo naš dug da otpišemo. A on kaže, pa jesi ti čuo što čovjek kaže da sam šef planete? Kaže, dogovoreno, i rukuje se. I on izlazi i zove me telefonom i čuje za ISO i za sve to. Kaže, Bože. Kaže, ovdje sam sat i po vremena bio sa njim, dogovori da nam otpišu 2/3 duga, ja ne znam da će biti zemlje iz koje sam krenuo da se u nju vratim. E onda je došao, putovo je celu vojć kako to ide iz Amerike, stigao u 4 popodne, otešli smo u MUP zajedno. Šta? Tu možda računaš na ministra, na tako nekoliko tih političkih funkcionera, sve drugo unezvereno, ne zna šta će sa sobom. Pobunio se ISO zbog saradnje sa Haškim tribunalom. Banjalučki reporter objavio spisak nekih 200 ili 300, više ne znam, pripadnika MUP-a i vojske Jugoslavije koji su optuženi pred Haškim tribunalom. Zapravo su uzeli, to je sve radio KOS i Rusi, uzeli su spisak ranjenih i odlikovanih zbog toga pripadnika vojske i policije i to podvalili kao spisak oni koji su optuženi u Hagu. Da podignu revolt u MUP-u i vojci. To sve tako kuva. I oni zovu iz Kule, kažu da dođemo. I Zoran kaže, jel imate vi nešto da kažete? Oni kažu, pa tada kažemo. Kažu, dobro, u redu, ajmo i okrenemo se, izađemo na aerodrom, helihopter poleti, uhvati nas mrak. Pilot kaže, ja ne mogu da letim, moram da se spustim ovdje gde smo. Spusti se u sred neke one vojvođanske njive. Pozna jesen, ona onako izorana. Ostali su bez cipela u tom blatu. Dok dođemo do puta, pa sad telefonom zove i objašnjava gde smo sleteli, da dođu kolima po nas. Oni dođeše, mi tako blatnjavi u kola i kolima za Kulu, tamo dođemo, oni razdvoje Zorana i mene puškama. Da bi mogli Zorana, i su znali da je tek stigao, da bi mogli njega da lažu. I onda znam, kad smo završili razgovor, kad taj razgovor završio, krećemo nazad i on mi kaže, joj, što te mrze. Ja kažem, Zorana, oni su ovo radili, ovo je sve cirkus. Nismo stigli u Beograd, da javljaju nam da su krenuli sa oružjem i hamerima autoputem. I ceo dan su bili na gazeli dok je Legija svedočio za Ibarsku magistralu. Došli su da bi ga čuvali jer je on bio uplašen da ćemo ga uhapsiti. Pre toga je napravio onaj incident kad je zapalio Kulu i posle toga kad je uhapšen u Stupici zbog toga što je pucao i terao policiju da igra kolo, onda sam ja otišao, odneo u radnu knjižicu i rekao da je otpušten iz policije. Da te pitan, ta Legija je, ima nešto šekspirijansko u njemu, nešto što pleše između jednog negativca i jednog stravičnog profesionalca, onako heroja u nekom smislu. Puno ljudi ga doživljava na taj način. Ma, heroj je Ostojić koji je poginuo na Košarama. Ali 63. On, kad sam ga upoznao, imao je veliki stomak od piva i alkohola, 35. godini. Intendant iz Legije stranaca. Govoriš o Legiji? Da.
Vi ste imali neki u tom trenutku poluprijateljski odnos? Nikad. Ili... Ja sam njega upoznao 5. oktobra i nikad u životu sa njim vidio sam se to u tim situacijama kad je bila pobuna JSO-a. Vidio sam ga kad smo hapsili Miloševića. Udario je u moj auto. On je bio iza. Oni su pratili kola u kojima sam bio s Miloševićem, onda su udarili u auto dok smo izlazili iz kuće. I nikad nisam. Ja neke druge ljude sam cenio. Meni nikad nije bilo, ja sam ta fasadnja. To je neka fama, nijotkud. A reci mi, meni je makar ovako sa distance, bez informacija sa izvora, djelovalo kao da su tebe zbog tvog stila života i zbog personalitija uvijek koristili da obavljaš delikatne zadatke u delikatnim odnosima sa recimo, ne znam, tim odlascima u Šilarovu. Možda svaka država mora imati komunikaciju sa svojim paralelnim... Znam, ali ja sam, da ti kažem, ali ja sam u Šilarovu otišao zbog pobune SO-a. Uh-huh. Ja sam otišao da tražim Legiju jer je Legija živio u Šilarovoj. Tada je bio tamo. Ja sam da tamo, znao sam da je tamo. Ja sam znači, bio sam tamo. U pravu. Moj osjećaj me nije varao. Dakle, ja sam tamo, ja sam zbog toga otišao. Ti si bio državni čovjek za specijalne zadatke. Pa ne, ali da ti kažem, to bi bilo previše, znači to je previše ulepšano. To je previše ulepšano. Ja sam bio neko ko kad počeo da padaju govna, ja nisam podvijao rep. Ne može niko to da ti kaže. Kako to izgleda? Šta meni Zoran može da kaže? Inako je uvek govorio da pogleda moju izjavu kad ne zna šta treba da kaže. Mi smo, i valjda i ta razlika u godinama između nas je ono, potpuno izbrisala bilo kakvu pomisao na neki rivalitet, rivalstvo. I, ali on tako često govorio da kad se sastanemo, tako sedi nas 18 iz DOS-a, pa sam ja tu jedini koji nije šef stranke, nego sam zajedno sa njima, tu sad sede svi. Kako on kaže kako se čudno osjeća kad, dok ja govorim, izgledam kao otac. Čedo, Crna Gora je u jednoj situaciji iz koje samo najveći optimiste vide izlaz. Nakon ovih predsjedničkih izbora vidimo da jedan pakleni plan namijenjen Crnoj Gori od strane više faktora, Vučića, crkve, Rusije, Dodika, čak i Zapada. Pa pre svega Zapada. I čak i Zapada, i prije svega Zapada. Imamo nije, taj paradoks da se Istok i Zapad u svojim ciljevima poklopili, na primjer, Crne Gore. Imali izlaze iz ovoga, ali misliš da je Crna Gora za ovu epohu koja dolazi izgubljena priča? Ma ne sme da bude izgubljena priča. Ona ne sme, pogotovo što to nije samo crnogorska tema. Ovdje se o nečemu drugom radi. Srbija treba da ostane bez Kosova. Oni ne znaju šta će drugo. Pa nam onda podvaljuju malo Makedonije, taj sever Kosova, i onda evo ti i Crna Gora i Republika Srpska. Rešit ćemo problem Makedonije tako što neće postojati. I to se dešava već 3 godine. Nema više Zajeva. On ima politički autoritet u Makedoniji, nema ga jer je izvaran. I to nije izvaran od ne znam koga, nego od Evropske unije je prevaran. Oni su rekli da dogovori se sa Ciprasom, reši pitanje odnosa Makedonije i Grčke. Konačno, on je to uradio. To je jako teška, to je jako teška tema u Makedoniji. On je to uradio. To je zemlje, to je narod. Mi im osporavamo veru, Albanci teritoriju, Grci identitet, Bugari sve, jezik i sve drugo. I on je napravio dogovor u Prespi. I umjesto da otvore pregovore, oni su odložili za 6 mjeseci. To je bila francusko-nemačka inicijativa, kad je Macron onako pametno rekao, nije vreme za proširenje Evropske unije, moramo mi prvo svoje probleme sredimo. Pa je onda izašao s onom idejom, ne znam, malo veći i malo manji članovi Evropske unije. Ali u međuvremenu su se pojavili Bugari,
Evo sad ima najnoviji uslov na koji Makedonija mora da odgovori. Oni traže da i bugarski jezik bude izjednačen sa albanskim i sa makedonskim. Traže da Makedonija bude država bugarskog naroda kao i makedonskog. Znači traže ono što Makedonci ne mogu nikako da im daju. I to je jedan paket aranžman u kome to puca i preko Crne Gore. A to je samo prividno nešto što odgovara Srbiji. Šta da kaže Vučić? Evo, dao sam Kosovo, ali su meni dali Berane i Bijelo polje. Šta? Koji je tvoj savjet za reorganizaciju crnogorskog otpora u smislu opozicije i civilnog sektora? Koji su naši prvi koraci? Pošto smo trenutno u nekoj situaciji da smo nekako razbijeni i bez glavi u toj svojoj... Prvo treba da shvatite da niste gubitnici. Ovo je jedna etapa, to uvek tako bude u životu. Šta je danas veći problem crkvi i recimo, ne znam, Demokratskom frontu u Crnoj Gori? Milo ili Evropa sada? Znate kako je njima bilo teško da glasaju? Za Milatovića u drugom krugu, a znaju da se tako opraštaju sa jedno 30% svog biračkog tela. I više. A onda sljedećeg dana čuju, a kad čitaju, ko da je Milo govorio. Ko da Milo zbori. Tako da će tu biti, ali ja ne mislim da je problem u Crnoj Gori to što neko ima drugačije mišljenje. Nego što u velikoj meri to je samo eho nečeg što možda se čuje, to nije mišljenje. Kako ja mogu da, kako ja ne mogu da prihvatim kao racionalnu izjavu Irineja od pre nekoliko godina da je položaj Srba u Crnoj Gori nego položaj Srba u NDH. I onda neko očekuje da u toj Crnoj Gori postoji poštovanje za Srpsku pravoslavnu crkvu. Kako to? I dosta toga što se u međuvremenu desilo. Jer se podelilo Crnoj Gori leče desantnom na Cetinje. Pa to je sramota kad ide mitropolit sa zaštićenim pancernim ćebetom. To je samo jedan inat naš. Apsolutno. Na silu. U redu, razumeo sam, postoji problem. Pa god, taj manastir je tamo vekovima i bit će vekovima. Sačekat ću ja 7 dana, 2 nedelje. Recite mi gde da budem. Ti si prvi građanin Srbije koji to razumije, da ja čujem. Pa to je nesreća, ali to je nesreća Srba. Liberalni kao što je crnogorsko društvo bilo zatečeno tim sporom sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Jer nisu mogli da ga razumeju. Meni to jasno. To nije bio spor sa verskom organizacijom, nego sa političkom. Tako je. Jer to što je crkva radila u crkvi, to je loše. I sad se vidi da je loše za Srbe. A greške su napravljene dosta ranije. Neko srpsku zajednicu u Crnoj Gori, neko je vodio od čitave 90. i 2000. iz poraza u poraz. Iz ekstrema u ekstrem. Na kraju su oni postali deo crnogorskog društva koji Crnu Goru ne priznaje kao državu, koji ne priznaje fundamentalne odluke crnogorske države i sve ih doživljava kao napad na sebe. Da li je to pitanje kosovske nezavisnosti, da li je to pitanje evropske orijentacije, da li je to pitanje članstvo NATO, da li je to pitanje odnosa prema Rusiji? Zar nije Tadić promijenio to prvi put u istoriji? Zato sam rekao da je mnogo ranije to počelo. Da. To je počelo mnogo ranije. Da Srbi, i ako me pitate gde je najveća greška napravljena i ko, za mene je to nakon 2006. godine i ja sam svedok toga i znam, ja nikad to nisam video kod Mila, neku vrstu nacionalne ostrašćenosti, isključivosti, ne. Na kraju, kad je to postalo pitanje identiteta, on nije mogao pred tim da se povlači i da ćuti, ali on je želeo koaliciju sa SNP-om posle referenduma u godinama nakon toga. Ali umjesto, i na takav način integraciju, ako tako vulgarno moram da govorim, Srba u Crnu Goru, u to što je ona postala. On je pravio taj put do severa zbog toga.
Ne zato što misli da ide u kolaši na skijanje, pa mu jednostavnije da ide autoputem. Nego što bi bilo jasno da mora da integriše taj sever Crne Gore. Absolutno. Da oni mogu oni mogu u danu da dođu u Podgoricu iz Podgorice kući, da mogu da studiraju u Podgorici i da se vrate uveče kući. Da mogu da odu u subotu na plažu i da se vrate uveče sa plaže. Ti ako siguran da nisi Crnogorac možda? Da nisi Crnogorac po genima? Pa sa majčine strane. Tvoja majka Crnogorka? Jeste. Moja majka je... Ona je od Mršića. Ja sam igrao vaterpolo. Ja sam generacija, ne znam kako je to rekao, Veljka Uskokovića, eto. Mi smo ista generacija. S tim što sam ja otišao u rat, a on je otišao na Evropsko prvenstvo u Atinu 1991. godine. Iako je Nikola Stamenić poslao pismo i tražio me da dođe kada su se povukli hrvatski reprezentativci i Šoštaršić iz Slovenije. Slušaj, Čedo, da te pitam, postoji u Srbiji to je, nešto to je jedna poučna priča za vas, da ti to kažem. To nisam pričao. Ja sam bio na pripremama u Risnu, u hotelu Teut. To je bila juniorska reprezentacija, bili smo tu na pripremama. Tu imaš zatvoreni bazen, tu je kotor, možemo da sparingujemo, nešto da radimo i to je bila jedna od baza za nas. Došla je majka da me obiđe. Sedeli smo na terasi u hotelu Teuta. Kad je prišao čovek i pitao, izvinite gospođo, ja moram, možda je nepristojno, vi toliko ličite na moju majku, moram da vas pitam ko ste vi. Ja kažem, ja sam Milan Jovanović iz Beograda, ovo je moj sin, on je vaterpolista, ovde su na pripremama. I on kaže, još jednom oprostite, mali, ako nešto zatreba dok si ovde, evo ove prve kuće ovde, to su naše kuće Mršića, pa ko da je tvoja, dođi za bilo šta. A ona kaže, čekajte, moje devojačko prezime je Mršić. Nikad nije srela Mršića u životu. Epilog, to nam je on ispričao. I to nikako moja majka, pošto da svi pobijeni u ratu, nema koga da pita, nema od koga da čuje, nema ništa. Tri brata su bila tamo negde početkom 19. veka i zbog sukoba, sva trojica su otišla iz Risne. Jedan je bio sveštenik, jedan trgovac, jedan moreplovac. Ovaj sveštenik se zaustavio tamo u Posavini, u Podkozarju, kraj Dubice, podigao crkvu i to je ta crkva čim sa temeljima ja kršten kao tek rođeno dete. I moja majka vodi poreklo od tog čoveka. Trgovac je otišao i on se zaustavio u Zagrebu. I čuveni košarkaš, kapiten Cibone, reprezentacije, posle trener reprezentacije Veljko Mršić. Aha. On je iz te linije. Ko je drugi? Ko je treći? A treći je ovaj čovjek što je prišao u Risnu. Da, taj. I sad, jedan Crnogorac, jedan Hrvat i jedan Srbin. Tri brata iz iste kuće. E to mi je sad, ali je li tako kako kaže, ako već moram to da vam pričam, da vas podsjetim na vašeg Njegoša koji kaže lepo, lijepo i lipo, latite su istoga cveta. Tako je. E tako, ja mislim da tako Crnogora treba da živi. Njegoš je zapravo ideolog, prvi ideolog ilirskog pokreta ili jugoslovenstva, kako su kasnije zvali tu ideju. Čovjek koji je prvi tu ideju plasirao i na prvom izdanju Gorskog vijenca piše geografska odrednica Jugoslavije. Ne znam da li si znala taj podatak. Želim ti pitan za sami kraj još dva kratka pitanja. Postoji u Srbiji nešto, jedan jako zanimljiv fenomen koga zovu kao fenomen Đinđićevog kovčega. Oni koji su nosili taj kovčeg, to si ti, Beba Popović, Zoran Živković, Boris Tadić, Kole, Kostić biznismen, ne znam da li sam zaboravio nekog. Samo je Boris Tadić kao... Posle je preskočio Nenad Milić, bio je težak sanduk. Samo je Boris Tadić, ajde kažemo, napravio u političku karijeru. Ma dobro, ja to ne mislim tako. Mislim, to nije bilo... Neki su poneli, a neki izneli. Zorane. I to je i tad bilo tako. Makar sam ja to tako razumeo. Ja ne znam, na kraju sve stane u nekoliko rečenica.
Eto. Napisali su tomove i tomove onako svinjarija o Milu ili o Zoranu, o meni. Na kraju će čitav naš život stati u nekoliko rečenica. I ja nemam ništa protiv toga. A znate kakve će to biti rečenice? I kakve su Zoranove? A te karijere što traju godinama, koje dođu nijotkuda i završe ni u čemu. Ono su samo teret pod kojim se teško živi, a koji se jako brzo zaboravlja. Ne znam, ja nisam jurio karijeru nikada. Evo, prošle nedelje, u četvrtak ili petak, zvali su me iz stranke, kažu, pa daj, ajde, daj da pričamo, ajde da se okupimo, daj da radimo, pa moramo, pa vidi, pa čekaj, pa... E, shvatiš koliko nema politike u Srbiji. Pa nema ni kad treba Vučića da napadneš, da ga napadneš, da od toga zemljama koristi, a nema ni oni druge da pomogneš nekome da ga ne rušiš, jer ćeš srušiti zemlju onda kad je teško. Mogli da se učlanimo LDP? Kao građanin Crne Gore? Makar u nekom simboličnom. Mi sve prijemo, samo nikad nismo imali člansku kartu. Ozbiljno. Tražili su ljudi i molili. Čak su neki sami sebi napravili. Ja sam rekao, ne, ovde možete da dođete kad hoćete i možete da dođete kad mislite da više nije mesto, a da vas držim za člansku kartu, ne želim to da radim. Ali iskreno ti kažem, ja ušte ne znam šta bi radio u toj skupštini. Ja sam bio imam 20 godina skupštini za sebe. I bio sam uvek oštar na jeziku, vrlo, vrlo jasan. Ali ja i dan danas, a to možete, to pitate drugi. Mene svi oni poštuju. Ajde da ne kažem da me neki od njih i zbog toga kakav sam vole. Ja nikad nisam bio nepristojan prema Koštunici. A između nas je provalija nepremostiva. Nikada. Kad mu je umrla supruga, poznavao sam, okrenuo sam telefon i izjavio Saučić. Za me to nešto... Da ja vezujem kravatu, zavrćem rukave, da se bijem ko što oni sada to glumataju tamo po skupštini. Ko derani neki na livadi. Neka nova epoha, neki novi klinci. Pa, novi kodeksi, odnosno odsustvo kodeksa. Ne, nego to je kad ispustiš život iz ruku, kad jedno društvo ispusti svoj život iz ruku, onda sebe banalizuje i završi tako u banalnosti. Onda se mi to tako junačimo, dižemo dronove, lete migovi iznad Jarinja i Brnjaka. Mi se tu spremamo, 5000 specijalaca sada prijemo. Onda dođe Kurti sa njih 50 iz Rosu i za 6 meseci napravi 4 baze na severu Kosova. A onda sva ta naša sila i sve to naše junaštvo završi u obračunu sa nesrećnim Srbima koji uzmu kosovske tablice. Pa i sada palimo kola, pa nama znači ne treba UČK-a. Tako je. Za kraj, pitaću ti lično pitanje. Imaš petoro djece? Četvoro. Četvoro? Da, i ambiciju. Ambiciju za peto, jel? Da. Kakav si otac? Ja imam osjećaj da nikad nisam bio sa decom, a svako sa strane koji to gledao i koji gleda, kaže, pa ti si stalno sa njima. I svaki slobodni trenutak si sa njima. I kad god da dođem kući, ja ih ujutro vozim u školu. Sad su oni ljudi. Sad su to ljudi. Da, znam. Mihajlo 19 godina, Jana 17,5, Mihajlo je već na studijama napolju. Ide Jana sada. Zora ide u skrajuću srednju školu u septembru napolju. Tako, to su ljudi, imaju svoje živote, svoje ličnosti. Danas deca sazrevaju na neverovatan način. Ali strašno sam vezan za njih. Ja sam u vojsci, kad neko pogine, ja sam držao govore. Za mene je važilo da ja to mogu da iznesem. Isto tako i Zoran uvodio. Ja kad pratim Mihajla na aerodrom, ja te noći već sam, ja odem po tuš pa plačem. Pa onako kad dođe, već me znaju oni tamo na aerodromu, kad me vide s Mihajlom da idem,
onda se onako sklone, puste me negde da prođem, da ga ispratim, jer onih dođeš do onih pasoške kontrole i sad samo oni sa kartom idu dalje. A meni je tih pola sata još, znaš koliko znači. Onda oni mene puste da ja prođem, da ga ispratim tamo do gejta, onda on ode no, kroz onaj gejt, ja stojim, pa sve, pipar bi ga rukom kroz ono staklo, odim i negde. Oni kažu, čoveče, bre, ne, nije otišao u vojsku, ko ti, šta ti je, bre, smiri se, nedostaju, tako kod da mi neko iščupa deo mene. To, mislim da sam tu, da je to neka, aj ne sebično, ali neka vrsta moje ovaj, neke slabosti, tu sam osetljiv, mnogo mi nedostaju i želim da sam sa njima i oni i Jelena. Eto, živim za njih, sve za njih. Čedo. Užasno ti hvala što si bio gost podcasta Bure Baruta. Drago mi je što si danas u Podgorici i imam siguran sam da će publika večeras uživati u ovoj vrsti jednog intimnog, iskrenog lamenta nad svojom prošlošću, nad onim što predstavljaš cijelim generacijama, ovom mojom, svakako kao idol. Hvala ti još jednom na gostovanju. Da. E, meni je bilo ovaj zadovoljstvo da dođem, da dobim priliku da dođem u Crnu Goru. Ja volim ovde da dođem i zaista ja volim Crnu Goru i onu crnogorsku i srpsku i bošnjačku i albansku, ako tako nešto mogu da kažem, i hrvatsku. I meni kad bi nešto tu falilo, ne bi mi bilo to, ali žao mi je kad ovde vidim u Crnoj Gori da misle da neki, da ima oni koji misle da je nešto tu višak i da to treba izgurati i promeniti i onda sve to na kraju ove, onako njih sami najviše košta. Eto, želeo bih mom drugu više vremena da sve ono što u životu nije stigao. Govorim o Đukanoviću. Da, želeo bih njegovoj stranci da počne da uči da hoda, jer je nosio 30 godina na sebi. Novom predsjedniku Crne Gore puno sreće i pameti. Mom narodu u Crnoj Gori da pobegne iz te večne priče i pozicije sobstvenog dželata. Dobri, mudri iskrenim porukama završimo večerašnji podcast. Dame i gospodo, bio to Čeda Ivanović. Laku noć.